2-0 je za nas za sada. Mislim da, evo, posle i ove druge runde bit će 2-0 onako, bez problema. Sigurna. Naša kandidatkinja je jedna zaista sjajna pevačica, jedna lepotica. Ona je pobednica Farme, pa zašto ne bi bila i pobednica tako ove je druge a runde? Ima divnu pesmu, ali ima o tome ćemo sjajnu posle, pesmu. Da. Molim vas, jedan aplauz za Katarinu Živković. O, hvala. Hvala na tako lepoj najavi. Uvek. A ne sumnjam da ćemo pobediti, sigurno. Čekaj, samo da vidimo ko je njihov kandidat. Vađate me na emocije, me vađate tu i dovodite mi las komšije. Dobro je, sviđa mi se, ali ja mislim da ćemo biti bolji. Jel da? Znaš zašto? Pa imamo i glas, imamo i stas, imamo fantastičnu novu pesmu koja se zove kako? Pesma se zove Nova zemlja Srbija. I plus ima podršku, a to su trubači Dejana Lazarevića. Tako da smo i brojniji. Gde ćeš više, gde ćeš bolje? Pa mislim da je već 2-0, ali ajde da je... Katarina, izvoli. Katarina, izvoli. Ovi se neće pio, neće peo. Znaš šta mi je krivo? Sad mi je krivo što postoje pitanja zato što Đoša mora da bude neutralan. Neutralan sam. Da, a Toš je pao na Katarinu totalno, tako da bismo pobedili 100%, ali ajde da mi čujemo pitanje ovo što... Ajde, red je već kad smo krenuli. Na pitanje, na pitanje. Na pitanje ti idemo. Pitanje broj 1. Dakle, pitanje glasi. Pobednik je onaj ko ima lepši osmeh.
A realno nerešeno. Katarina, pa ne, moramo to da proverimo. Molim te, moramo to da proverimo. Katarina, evo, izađi ovde. Kako će ga to otvorimo? Lepo, i molim te, jedan osmeh. Jedan kez. Jedan kez. Došao, je bilo dobro. Da vidimo vaših kandidata. Dobre, bilo. Ajde, Pepi, izvoli. Pepi, ajde. Pepi, ajde ti jedan kez. Nerešeno. Idemo na sledeće pitanje onda. Pobednik je onaj čije je mesto rođenja bliže Beogradu. Aj, aj. Katarina, odakle si ti? Iz Leskovca. Pepi? Iz Vranja. To! Šta to? Šta je Vranje? Ima 70 km do Leskovca. A još 280 do Beograda. Šta znači? E sad vas trojica... Gaz do daske i pravac na klub. Nije mi žao. Nije mi žao. Moram poljubim više. Katarinče, vidimo se posle. Kako te mi vodimo? Koliko ja što je to? Slavno prezimo Rajka Mitića. I od svi pametni ljudi što